Ovo je naš pacijent Vladimir i mi smo se odlučili na njemu da prvi put probamo guide surgery. Znači, ovo je hiruški stent za rupe, za hiruško vođenu implantologiju. Znači, kroz ove rupe bi trebalo da se direktno buši na određenim mestima, tu, i da ne dižemo više režen, da pacijenta mnogo manje boli, da što manje otekne, sve u svemu treba da bude jako interesantno. To bi ovako izgledalo. On gore nema ni jedan zub. Sad, otvorite jako. Sad bi trebalo praviti rez svuda. Umjesto toga mi ćemo ovo fiksirati ovako. Kroz ove rupice se fiksira ovaj stent, a kroz ove rupe ovde se ugrađuju i buše implanti jako precizno i jako fino. Ovo je sada fiksiran stent. Znači, sa ovim smo mi fiksirali stent da se on više ne pomera. Sada ćemo pristupiti, evo da se to vidi, sada ćemo pristupiti bušenju. Evo samo da vidite kako ovo izgleda, znači čovjek nema nigde rez, nema ništa, ima samo tri tačke, tri ubode. Nakon 10 minuta ovo smo sad sklonili iz usta. Hirurgija je gotova. Ugrađena su 4 implanta, 1, 2, 3, 4. Mali rez je napravljen samo da se vidi. I to je to. On je gotov.